Evo, nastavljamo dalje. Moji gosti su članovi jednog benda iz Niša, koji postoji od 2011. godine. Ne možemo da kažemo da su mladi, ali tu su negde na pragu nekog, bar kada je dužina trajanja benda na početku nekog tinejdžerskog perioda. Pa šta su oni uradili za ovih 9 godina? A bit će da je to dosta, bar za sada, budući da se ovim bave od, dakle, punih 9 godina. Čućemo u nastavku Aleksandar Božinović i Bogdan Šipetić iz benda Dexter. Dobrodošli. Bolje vas našli. Kada govorimo o onome, evo, neka nova decenija nije baš početak, ali tu smo negde na pragu početka. Dakle, 2020. godine, vi postojite negde od 2011. Jeste li zadovoljni šta ste do sada uradili? Kako bi sebe na kraju predstavili gledalcima? U suštini, mi smo jedan, da kažem, po sastavu mlad rock band. Sem mene, svi članovi imaju 22 i 3 godine, tako da ja sam jedini, onako da kažem, senior. Ja imam 31, možda i sramota da se kaže uz ovolike mladince, ali generalno za taj period izdali smo album 2017. godine i pre toga ono što je kruna našeg uspeha je pobjeda na Niškom Balkan Rock Festivalu 2015. godine i od tada je nekako sve krenulo uzlaznom putanjom. Imali smo od tada dva spota i eto, povod da dođemo i kod vas da se pohvalimo sa tim. Bogdan? Pa, u suštini karakteriše nas neki zvuk starog nekog roka na koji smo svi navikli i odrastali, međutim u nekom modernijem malo aranžmanu sa nekom malo modernim svirkom. Nešto čega se možda i najviše ponosimo su dve pesme, baš to je Aleksandar i naveo malo pre, to je spot za pesmu Blues mrtvog čoveka i pesma Njoj u inat, za koju smo snimili spot izdat sad januara ove godine. Pesme, znači, to je za sada, možemo da se pohvalimo, su to krune našeg uspeha. Znači, sve broje desetinama hiljada pregleda, vrti se na lokalnim radio stanicama, pevaju se na našim svirkama i to je nešto što, eto... Dobro, vidit ćemo spot na kraju ove naše priče. Koliko je danas važno negde ulagati u spotove? Sve se sada meri brojem pregleda. Kako uspevate vi sad da se izborite sa svim tim? Nažalost, muzika se danas i gleda više nego što se sluša. Tako je vreme i nije u suštini samo sad. To je od, recimo, kraja 80-ih, na početku 90-ih i muzika počela da se komercijalizuje. Danas je vreme neke, da kažem, dna, iako to tako zvuči možda pogrešno. Dno je na čaši, uvek dno, da li stoji gore ili dole, nije bitno. Sad je kod nas na vrhu neka nekvalitetnija muzika i mnogo je teško za nas koji pokušavamo autorski da se izrazimo, da se probijemo u celom tom svetu, ali najbitnije je da radimo ono što volimo i u suštini za to što radimo potrebna je promocija, zato smo eto i kod vas i trudimo se da to plasiramo na najbolji mogući način, ali najbitnija stvar na kraju dana kad se pogleda je da ta muzika koju mi pravimo trenutno, ta neka rock muzika, melodični rock koji se voli i sluša rado, ona ostaje i ona će, verujem, biti lepa i draga i za 10, 20, 30 godina. Kao što se i sada kad se puste kultne grupe, eksiju muzike, poput Parnog valjka ili, ne znam, Generacije 5 ili Kerbera, Galije, koje god, čak i niške bendove da navedemo, to su pesme koje se i dalje sa nostalgijom slušaju i gledaju i uvek dolu na komentarima u YouTube-u vidite zašto više niko ne pravi ovakvu muziku. E pa eto, mi ajde kao da probamo. Dobro, probali ste, to vam za sada dobro ide, ali eto ta neka komercijala, koliko vi, vaši vršnjaci, negde uspevate zaista da se izborite, da plasirate kvalitet? Znam da je mnogo teško u mnogim oblastima, da ne kažem u svim oblastima života, nekako sve ono što ne valja je negde na vrhu. Pa kako se zaista sada ovaj mladi ljudi negde bore? Kada, evo, kad pričamo i o YouTube-u, navalica mediokriteta i
najrazličitijih priča, a opet pregledi, sve se time meri. Pa nekako, mi smo se trudili da pre svega budemo originalni. I ono što sad, mi se trudimo u suštini u dva pravca da se širimo, to jest kvalitet svirke i muzike i kvalitet teksta. Znači, da tekst bude smislen, da ne bude generički, nešto što se vrti, što se svakog dana čuje. U najčešćem slučaju, omladina i naša generacija, ljudi koji nas slušaju, se vežu za tekst, za dubinu reči, u stvari ne samo i kod nas. Znači, kad govorimo o velikim umetnicima, muzičarima, ljudi se dosta vezuju za tekst i iskrenost i dubinu onog što je rečeno i napisano. I to je u suštini nešto što bih mogao slobodno da kažem da je naš adut u stvari. Da sve bude smisleno, lepo, da se ljudi suštinski vežu. I da se nađu negdje tu. Da, najbitnije u suštini da ako stvarno volite ono što radite, ono što pokušavamo mi da kažemo, i ono što je smernica i nama i ostalim bendovima iz niša, odavde mi dosta jaku rock autorsku scenu imamo. Svako od nas ima nas jedno, bar 5-6 aktualnih. Ustoji dosta bendova koji ne sviraju više. Svi su oni isplivali, uspjeli su da isplivaju uz pomoć i festivala lokalnih, čak i regionalnih, praveći muziku koju vole. Sad ono što je Bogdan rekao malo pre, trudimo se da, mislim, nije mnogo teško napisati bolji tekst od onog što se danas sluša kao, da kažem, ne znam, da ih ne imenujem, nisu vredni, nisu vredni. Ma ne, naravno, ono što je danas hit nekako. Tako je, ali generalno od toga nije ni teže napisati bolji tekst ili pesmu, ali ono što oni imaju, a mi nemamo, je velika količina novca koja sve to podmaže nekako da se lakše ispliva i onda taj talog nekako dođe gore sad. Pitanje je kome šta prija. Mi smo nekako cevčica da se taj talog probije i dođe do neke sredine čaše gde je nešto ukusnije. A i nekako valjda se lakše pare daju onima koji eto tako zvuče nekako drugačije, komercijalno i negde apsolutna ivica kiča ili šunda. Jer, kažemo, opet se to sve gleda, aha, može, a koliko je to pregleda, pa to su milionski pregledi i onda... Pregledi su, nažalost, sada merilo onoga što je... A koliko je to realno? Ajmo da kažemo, botovi, dakle, kupuju se pregledi. U suštini, ništa više nije nemoguće. Tako je vreme da vidite da vi postoje botovi koji ostavljaju komentare za određena krivična dela na internetu, a kamoli za pesme i tako dalje, ali da ne idemo u tom pravcu, ono što je realno da je moguće kupiti preglede na YouTube, ali s obzirom da mnogi od nas nisu u mogućnosti niti u želji da tako nešto rade, jer jednostavno taj broj pregleda je ono što se na kraju dana poklopi sa brojem publike koja dođe na našu svirku sutradan i onda otprilike to je realna slika onog što mi želimo da postignemo i što želimo da istaknemo. Znači, taj čovjek koji nam pregleda spot zaista dođe sutra na naš koncert, svirku, gde god i mi budemo zaista zadovoljni kako to ispadne. Komunikacija s publikom nam je super i to su naši pregledi. Kakvi su vam planovi? Generalno, trenutno smo u pripremi našeg drugog albuma i ubrzo ulazimo u studio. Znači, radi se na promociji daljeg autorskog rada i trenutno smo u pregovorima sa brojnim festivalima širom Srbije da nam ta promocija izađe na neki najbolji mogući način. Ovom prilikom bih i pohvalili i pozdravili našeg producenta Rodoljuba Vramovića i njegov Fat Cat studio koji zaista ima sluha i strpljenje za nas. Pre svega strpljenje. Pre svega strpljenje. Da ovo što radimo izađe na pravi način i da zvuči tako kao što zvuči. Tako da, uz pomoć njega, zaista danas je prava retkost naći čoveka koji ume da prepozna ono što želite da pokažete kao muzičar ili kao umetnik uopšte i da tu vašu ideju oblikuje da se od jednog parčeta uglja na kraju dobije dijamant. To je u suštini našto. Kako si u bendu? Petorica. Ovom prilikom da pomenemo i ostale članove koji nisu ovde. Ovom prilikom to su Đorđe Hartl, svira bubanj, Andrija Avramović, bas gitara,
Andrija Antanasković, klavijatura. Moja malenkost, Bogdan Šipetić, gitara. I ja sam pevač, vokal u bendu, Aleksandar Božinović. Dobro, evo, nadam se da će šira publika negde čuti za vas, da ćete imati dosta uspeha u ovoj 2020. godini. Kada pričate o festivalima, na koje festivale tipujete? Generalno, sad smo u pregovorima za Exit, a ono što je, recimo, potvrđeno je, recimo, ćemo avgusta svirati na Nišvilu, koji u suštini spada u top 10 evropskih jazz festivala, tako da to je zaista onako malo prestižno uopšte svirati na takvom festivalu. Mi već eto imamo potvrđen datum, tako da to je super. Hvala vam onda na ovom gostovanju. U nastavku ćemo videti spot. Jel treba nešto da se kaže o spotu? Gde ste radili? Šta kako? Spot, ja bih pomenuo samo ljude koji su se potrudili i zahvalio bih se pre svega svim prijateljima koji su učestvovali u izradi spota. Znaju već, toliko smo ih puta pomenuli, ali ono što je najbitnije da je za video produkciju bio zadužen Miša Ignjatović. Zahvalili bismo se klubovima Sunset i Julian Dupont koji su nam ustupili svoj prostor za snimanje spota. Ostatak ekipe Jelena Vlahović radila šminku i tako da ostali efekti su i scenario Naša briga i muzika koju ćete čuti, ono što smo u suštini, na što smo najponosniji, tako je. Hvala vam puno što ste danas bili i uživamo u spotu grupa Dexter.